Ja sam otprilike 35 godina ovde, znači nikad nije takva reka bila i ovakve bujice i ne znam šta. Znači, negde jutros kad sam ustao, bilo je uglavnom normalno i to je možda za pola sat toliko nadošla reka da jednostavno nismo znali šta i kako da reagujemo. Ovde smo se organizovali, kod mene je bilo negde oko 20 ljudi, iz komunalca smo nam doterivali pesak i džakove, brane smo stavljali, pokušali smo da spasemo šta može, međutim na neki način smo odbranili da ne probije reka, jer onda ima ovamo dosta kuće koje su dole u nižem delu, znači ovde bi bila mnogo veća katastrofa. Svi su ovi iz susednih kuća došli ovamo i tu je baš bio bedem i tu smo zaštitili. Tok reke, kad dođe neko sa strane i pita pa odakle ide ova reka, prosto nije mu verovatno. Ona je išla, bujica iz njive i direktno udarala u ovo. Evo sad nekako raščišćavamo teren. Posle tri dana voda se je povukla u korito, vi ste sad snimali to. Obilazili su nas, iz opštine su nam došli, evo došli su kod mene ljudi, dali su mi broj telefona, rekli su da pozovem Dunav osiguranje, ljudi su odmah reagovali, javili su mi se, međutim prvog dana nisu mogli ništa ni da popišu ni da vide kako je stanje, pošto smo mi, evo treći dan kako ispumpavamo i još uvek, evo kod komšije, još uvek voda, pošto je malo niže, još uvek je tu voda i oni su rekli, ajde kad se to povuče, mi ćemo da dođemo, hvala njima, došli su na vreme i dalje, nadamo se da će da bude sve u redu, ali kažem, ne ponovilo se ovo što je bilo. Šta očekujete od osiguranja, koliko tu možete da nadoknadite štetu? A dobro, mislim stvarno prema ovome što su odmah reagovali, javljali su se telefonom, očekujemo da će da bude sve u redu, osiguranje kao osiguranje. Naša opština 20 godina već najmanje osigurava kod Dunava osiguranje imovinu i prema ovome što vidim reakcije i ponašanje odgovornih iz Dunava osiguranju, nadamo se da će stvarno štete ljudima biti nadoknađene. Ovde je blizu vaše kuće reka, pomenuli ste, da li pamtite neku sličnu situaciju kao ovu što je sada? Dolazila je, kažem, više puta, ali negde metar, metar i po, znači nivo je bio niži. Ja nisam bio tu, negde kažu da je 70. godine da je bila velika reka i od onda zaista nije bilo tako nešto. Pretpostavljam da ste već i prošetali kroz ulicu, kakva je situacija kod komšija? Pa i kod komšija, svugde je isto. E sad, juče smo išli iznad sela gde je reka i baš me, znači vidi se gde je tekla reka, međutim, neverovatno kako nije napravila neku veću štetu, usevi, na primer žito stoji tu kako je zaista prosto, koliko je bila velika, mogla je i mnogo veće štete da napravi. A ovamo, znači sad u naselju, isto naselje Beleš je najgore prošlo ovamo, jer tu je sastav slivje, znači tamo ide Nišava, ovamo se uliva Lukavica i onda pošto ove reke su toliko velike, onda ne može da pokupi Nišava, korito Nišava ne može da pokupi ovu, tako da se ona izdela u naselju Beleš, pa nadamo se, važno je, glava je na ramenima i idemo dalje, nadamo se boljem. Samo da vam kažem, za vreme ove situacije, znači kažem, kod mene je bilo negde 20 ljudi i komšije, pazili smo od korone jedan od drugih, znači dva, tri dana ili tog dana svi su zaboravili na koronu, svi smo gledali ovo da regulišemo nekako. U vašem mišljenju, šta mislite, koja je najveća šteta koja je načinjena u vašem domaćinstvu? Kod mene šta je poplavljeno, znači tu u podrumu mi je zamrzivač koji nije upotrebljiv, dalje imam motornu testeru, imam brašno, luk, krompir, jabuke, evo znam da i na televiziji sam slušao Radmilu Zec, ona kaže namirnice, ovo sve što je potopljeno, kaže preporučila je to nije za upotrebu, treba da se baci.
a preporuka je bila ništa da ne bacamo, mi ništa nismo bacali dok ne dođe Dunav osiguranje. Sad krećemo već raščišćavanje i da polako da vidimo šta može da se izvuče, šta ne može i to je to. Bila je pred nekoliko godine na Pavlovdan. Isto smo vodu imali u to, ali to je bilo pred 10 godina, sigurno, ako ne i više. Možda i više, ali 10 godina, otprilike. A ja ko maleček znam u Rekutu led, ali sad nas i paše svila tamo, da nam nema. Led smo trošili, ne imalo frižideri, ne imalo za sladolez, zato smo krali u grad. Ja to znam, ja sam deda, majke mi je otuka rodena i ja sam sedio tu. Tega, a sad, pa ne, znači, od petak iz šta, kiša, petak, subota, nedelja, ponedelnik, tornik. Dan iz dan. I mora da dođe. Nema kod je da ide. Da li se sada situacija već smirila i koja je zapravo šteta načinjena u vašem domaćinstvu? Posmirila se nešto, ali još izvira voda, vidi se. Slikali ste, vidi se voda još dovodi. Negde se je povukla, ja sam najnisko, kod mene ima. A reka se je povukla. Odavde sigurno 100 metra je zavatila ona. I imam gradino do nam, njivu, sve to i u podvodu. A što je to je naprila? Voda tam je odnela količku, otprilike 2 kubika drva, ako ne i više, ali otprilike. Zamrzivač, imam 5-6 burišta sa srećivu, dopolnim su s vodu. Sve. Izneli smo, meso smo turili u frižider, a ono smo bacili. Ima ga tam na to. Sedi, mora ga bacimo, nema. Boranju, graškove, papriku, to smo stavljali, nema više. O toga ne. Nadamo se da je ovo kraj ovakvoj katastrofi i da se više ne ponovi nikad. Teško, teško. To prvima se ponavlja, to prvima sneg da pada. A sad je zemlja mokra, mora da dolazi voda. I mora da ima izvorne. Mora se pazimo svi. To prvima da dođe voda. To da znajete. Ovih dana za zaposlene u Dunav osiguranju i te kako posla. Evo, saznali smo zapravo celokupna opština Dimitrovgrad je pod vašim osiguranjem, da tako kažemo. Na terenu ste, procenjujete štetu. Kako zapravo funkcioniše prijavljivanje štete, procenjivanje štete i kasnije naplaćivanje? Kakav je to zapravo postupak? Pre svega, dobar dan. Mi smo ovde na terenu od prvog dana kad se desila poplava i evo pokušavamo da što više domaćinstva obiđemo u što kraćem roku da bi ljudi mogli da sklanjaju, bacaju stvari koje su im oštećene jer uglavnom nas čekaju što se tiče pregleda tih stvari. Pa ovako, kako funkcioniše? Funkcioniše tako kad je ovako havarijska, da kažem, nezgoda, onda ide, ljudi prijavljuju, zovu telefonom i beležimo, dolazimo što pre na lice mesta, ne insistiramo ono na, da kažem, papirologiji u tom trenutku, potom ćemo popunjavati prijave i skupljati šta je potrebno dokumentacije. Sad je bitno da što pre popišemo oštećenja kako bi ljudi mogli da se vrate normalnom životu. Kako zapravo izgleda to popisivanje i kada ljudi mogu da očekuju uplatu novca, odnosno saniranje štete? Pogledajte, što se tiče uplate novca, to ide jako brzo od onog trenutka kada mi pogledamo štetu, izvršimo procenu štete i prikupimo dokumentaciju, datum kompletiranja dokumentacije u roku 14 dana, to bude uplaćeno maksimalno, ali bude i brže. Procenjivanje štete, kako to funkcioniše, na osnovu čega vi procenite nečiju vrednost, odnosno stvar? Pa, to je već sad stvar struke i iskustva. Cenimo na osnovu stanja na tržištu, na osnovu starosti uređaja, na osnovu da li je to nešto što je novo, da li je stvar koja je upotrebljena, polovna, da li je stvar koja je možda odložena, bačena, pa je čisto vredna kao starog voždje ili kako već. Uglavnom sve ima svoju vrednost, tako da pravi se neka realna procena toga i do sada nismo imali prigovore po pitanju visine štete, odnosno visine procenjene štete. Stalno ste na terenu, pomenuli smo šta zatičete na terenu, da li je zapravo ogromna šteta načinjena ovde u Dimitrovgradu? Pa pogledajte, nešto što je za ljude ogromna šteta, nama možda nije tako velika, šteta može da bude i mnogo veća, međutim za ove ljude ovde je to velika šteta, jer njima je uništena zimnica, uništena im je nešto što su prikupljali za zimu, na dosta mesta smo zategli odnešen ogrev,
recimo stih je odnela drva koji su ljudi naslagali, sredili sad kako će moći da naberu drva usred zime. To je za njih velika šteta. Sad novčano to možda nije toliko velika šteta, ali za njih jeste. Cijela opština je osigurana, da li ovde među ugroženim stanovništvom, da tako kažemo, ima i onih koji su se na svoju inicijativu dodatno osigurali? Ima. Premda, evo kako je malo pre rekao gospodin, oni su već dugi niz godina unazad osigurani kao cijela opština, tako da ljudi to znaju i uglavnom su pokriveni. Međutim, ima i njih koji smatruju da im je objekat vredniji nego što je opština osigurala, pa ima i individualnih osiguranja. Koliko su ljudi zapravo zainteresovani za to individualno osiguranje, da li je ono skupo i može li ga zapravo svaki građanin priuštiti? Pa pazite, osiguranje je mala stavka u budžetu i svako može da ga priušti s jedne strane, sa druge strane je i neophodno. I da se latimo na naše krilatice, sigurno je samo ono što je osigurano. Tako da pokazalo je ove dešavanja unazad par godina, razna, da kažem, od poplava, požara, ne znam šta se, evo sad zemljotres u Hrvatskoj, šta nas sve nije zadesilo unazad par godina, pokazuje opravdanost toga da je, da treba biti osiguran i da treba razmišljati o svojoj budućnosti. Ovo je možda i dobra prilika da ukažemo ljudima da imaju malo strpljenja i razumevanje za vas, obzirom na to da ste stalno na terenu. Jeste. Znači, apel ljudima, naši kapaciteti su svi na terenu trenutno, želimo da pokrijemo što više ljudi u što kraćem roku. Molimo je to čisto za malo strpljenja, svako će doći na red. Specifično je kod poplove što tu i nije neophodno doći s tog trenutka, jer mi kad dođemo, kad je voda u podrumu, mi ne možemo ni da vidimo koja je šteta, tako da treba voda da se povuče pa da vidimo koje su posledice i šta ljudima realna šteta.